Priča iz Čačka, roman Dragane Mladenović, igra skrivanja u izdanju Čačanske pčelice. Ovogodišnji je dobitnik nagrade Srebrno gašino pero 36. Međunarodnog festivala humora za decu u Lazarevcu. To je samo jedna od nagrada koje stižu u tu izdavačku kuću i povoda ovoga jutra govorimo o izdavaštvu za decu. U Čačku je naša ekipa, Silvija Pašelić je tamo. Dobro jutro, Silvija, da čujemo koliko su knjige značajne za najmlađe i da li su upravo junaci knjiga i tu negde trebalo bi da se vidi mural jedan iza tebe. Ne vidim dobro, ali ti ćeš nam reći. Tako je, uskoro ćete ga vidjeti, a eto, Arči i Dora su omiljeni junaci dečijih knjiga i zaslužili su svakako mural, ali pre nego što ga vidite, porazgovarala bih sa mojim gostom o tome koliko je važno pisati za decu i koliko je teško u današnje vreme. Rekao ste, nisu više bitne nagrade, bitno je da napravite nešto dobro za decu. Tako je. Prvo, nisu nagrade merilo da će knjiga živeti i to pokazuju čak i podaci Narodne biblioteke, pokazuju i čitaoci pre svega, ali mogu biti podsticaj tako piscima. Međutim, najbitnije je da knjige koje pružimo deci, posebno ovo vreme kada se malo čita, budu interesantne i raznovrsne. Sada kada je leto, kada možda i nije baš lako privući dete knjizi, tako držati pažnju, ipak je bitno malo i odmoriti od pametnih uređaja kada smo na plaži, kada smo negde u prirodi i imati lepu knjigu. Ja čak smatram da je uvek dobro imati kombinaciju malo lektire, malo i savremene književnosti, stripa, tako da deci bude i zanimljivije i raznovrsnije, jer ako knjige stavimo u zapećak i prestanemo da ih čitamo, bit će to problem za sve nas. Tako je, a Arči i Dora su bili zapravo vaši ljubimci, ali i članovi vašeg kolektiva i junaci dečijih knjiga, stripova. Kako je to bilo primljeno kod dece, kod najmlađih? A bilo je to onako baš jedna zanimljiva priča. Oni su rasli uz pčelicu. Oni su bili, ja kažem, deo inventara, naši članovi kolektiva, tako smo ih zvali. To su dva labradora i oni su bili stvarno izuzetni psi i mi smo kao ljudi koji volimo životinje želeli da širimo lepe priče o njima, tako da malo podstaknemo i priču o odgovornom vlasništvu i priču o udomljavanju životinja, tu neku pozitivnu stranu životinja i onda smo želeli da jednostavno oni zažive kao junaci, a imali smo mnogo materijala i dogodilo se da su oni prosto lepo prihvaćeni kod dece i deca su počela da čitaju prvo njihove priče, pojedinačne priče, pa ilustrovanu knjigu i sada imamo čak i novi strip koji smo promovisali. Ima knjiga Arči Pasko i voli knjige. Da, to je istinita priča, to je bio naš ljubimac i u početku je naravno cepao knjige, nije ih prihvatao, kao što nekad i deca ne prihvataju knjige, ali kasnije uz sve nas, kao što bi trebalo da bude uz model roditelja i odraslih, prihvati se knjiga ako radimo sa decom. Ovaj mural je od nedavno ovde na gradskom kupalištu. Deca mogu tu da se fotografišu, da pogledaju pse koji su bili deo vašeg života. Ko je uradio mural? Mural je uradio Vuk Đurić Endo, umetnik naš poznati koji radi mnoge murale, Čačak poznati kao grad murala. A ideja je bila u stvari da žive dalje. Da žive kroz ove priče i da deca mogu sa roditeljima tu i da sednu i da pročitaju neku knjigu i da se fotografišu i da nastavljamo priču o njima, jer na neki način mi slavimo život naših članova kolektiva, članova porodice, jer smo ih tako doživljavali kao deo nas, jer su nam puno ljubavi i radosti pružili i nadamo se i mi njima, a to sad pokušavamo da dokažemo i dalje. Evo, oni su samo deo junaka. Mnogo je junaka koji marširaju kroz vaše knjige. Pa možemo li nešto da preporučimo sad za leto i za najmlađe? Pa evo, za najmlađe uskoro izlazi knjiga Hačiko, poznata priča o vernom psu Hačiku. Imamo Lajku. One su baš pisane za male, ali nisu baš lake teme, znate, ali su korisne da se takve knjige pročitaju, a za starije preporučuje, naravno i Arči i Dora serijal priča, a kada su u pitanju ljubimci, za starije imamo Gabi, Hrabro srce Beograda, istinitu priču o Keruši Gabi koja je spasila život noćnom čuvaru davne 87. godine i izvesno spasila i živote Beograđana. Puno lepih tema, svakako i vredno je čitati. Evo, i kada su ove vrućine, svakako knjigu u ruke, najdeblji hlad nađite i uživajte sa najmlađima, pokažite im nešto što do sada nisu videli. Evo, mi smo dali dosta predloga. I ti ispunjavaš, Silvija, sve uslove koje si nam preporučila. Možeš da ostaneš to ako nemaš više posla u narednih, na primjer, sat vremena. Hvala veliko i tebi i tvom sagovorniku.